ime je Milan Mitrović. Znate čime se bavim, ali danas ja neću biti Milan Mitrović i neću se baviti onim čime sam se do sada bavio. Već ću danas biti Žak iz frizerskog salona S2. A kako će to da izgleda? Pa mogu samo da vam pokažem da imam masku tipa 1 ovako, tipa 2 ovako, tipa 3 ovako i nešto. Ovako. Moje dame, ja sam Žak. Ja sam inače novi ovde, tako da trudit ću se da budem što profesionalniji, što bolji. A jeste imali možda još nekih problema sa kosom ili tako nešto? Pa sada nije proleće, a meni se čini kao, evo, pogledajte. Svašta. Jao, Bože, pogledajte. Ju, daleko bilo. Ju. Strašno. Evo, pogledajte, katastrofa. Evo, pogledajte, ja kako odsedim. Ispiram. Evo, pogledajte. Bože, svašta. Jel vam se dešava da vam opada kosa možda? Ne. Nikada? Ne. E sad opada? Pa sada kao, čini mi se malo da imate problem sa tim. Evo, pogledajte. Što? Da vidim. Evo, pogledajte. Ceo pravim je opravo. Ceo pravim, pogledajte. Pa vidim, to je prvi put u životu. Prvi put ja vidim u životu, meni se prvi put još, ja ne znam da li... Evo, pogledajte. A to novi pramen? Novi pramen. A zašto? Ovo zbog da vam kažem. Uvijem ti stavili kosu, čemu se radi? Ne znam. Jesi imala problema možda s opadanjem kose ili tako nešto? Ju? Svašta, Bože. Svašta, pogledaj. Tvoja kosa, da. Jer vidi, vidi koliko. To je zabrinjavajuće, znaš. Tebe. Vidi, to je stvarno strašno. Vidiš koliko tu toga ima. Ne znam, ti nima kosa. A jeste imali možda ranije problem sa opadanjem ili tako nešto? Ne. Jel ovo je baš... Da vidi. Evo, pogledajte. Ovoj. I evo, pogledajte. Pogledajte. Jel još ispada? Evo, pogledajte. Pogledajte koliko toga ima. Jel to je stvarno, evo, pogledajte. I dalje? Evo. To je stvarno previše. Moj gospode, Bože. Evo, pogledajte koliko toga ima. Ti mene zato. To je stvarno. Zato da vidim jeste li pili neke lekove, jel to zna da... Sad ću ja da vam isperem. Ima li možda problema ranije sa opadanjem? Nisam. Odakle to otvore? To je vaša kosa, gospodine. Ja? Da. Pa ja se trudim da budem što nežniji, ali evo, ne. Pogledajte. Vidite kako to. Kao ceo pramen da otpada. Odakle to? Meni se čini kao da vam sve više i više opada, jel evo? Stvarno? Da, evo, pogledajte. Pogledajte koliko ima toga. Ne znam. Je još opada? Pogled mi opada. Odakle si, ja sam na minuta, sam čupala. Negde od ispod, čini mi se. Od ispod, da. Nikad mi to nije bilo. Pogledajte, vidite koliko tu ima. Pa samo da se ne skosite. Nema veze, nego samo vi da se ne skosite. Evo, pogledajte. Ovo je skoro, ne? Sad ću da pogledam, sad ću da vam isperem da Pogledajte ovamo pravo, vidite tu iznad, ovde. Samo malo ovdje. Pogledajte ovdje. Vidite ovu kameru. Aha. Vidite ovu kameru ovdje. Da? Vi ste u skrivenoj kameri, draga gospođa. Ma joj, koliko si me uplašio. Nisam hteo. Ovo je skrivena kamera za prvu srpsku televiziju. Vi maknite ovako ovdje. Vidjet će vas milioni. Zabavlja se kao što su mi zabavljali danas ovdje. Joj, koliko sam se prepala. Nikad mi se to nije...